Danas je do novitet od kompanije iPoint. Mete su spremne, a sad ćete vidjeti o čemu se radi. Sa ponosom možemo da kažemo da ćemo u sljedećoj godini, a i u delu ove sezone, koristiti municiju domaćeg proizvođača Belom. Prvi korak u svemu tome je upucavanje pušaka na Belom pojedinačne projektile. Tako da, mislim da će to biti zanimljivo i nešto o čemu planiramo dugo. Svakako će biti mnogo, mnogo lakše s obzirom na ovaj point. Tako da, na današnjem testu i kugle i aim pointa da vidimo šta ove naše puške mogu. Belom ove kugle od 32 grama, pa da probamo. Pucamo sa Fabarmom Melosom. Prva cev je četvrtina čoka, druga cev je pun čoka. Vidimo kako će nositi. Ideja je da promijenimo čokove. Pun čok je blizu centra, a pola četvrtina čoka je još uvijek dole, tako da probat ćemo sad sa pola. Napravili smo malu permutaciju, ipak je gornji čok bio problematičan sa prvim metkom, tako da njega menjamo. Stavit ćemo pola. Ista meta, samo taj čok. Pa su se ovdje. Da pucam i donji da imamo konsistentnost municije. Ajde. Vidjet ćemo koliko si ti jedna. Ha? Pa onda vidim koliko si ti jedna. Nisam... a nikada škljoste ovaj... Mnogo teško. Kura karabina, da. Nije kao na karabinu. Ista meta. To je bila gornja cev sad? Ne, to je bila donja cev. Evo, ovo je metak pogledajte. Sad je samo moment da malo korigujem optiku, ali mislim da je to to. Broj samo. Znači kad je u rajtu? Da. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ovo stani. Jedno da vidimo, mislim da je jedno ovo sad. Dobro, je dovoljno. To je to, ostiga tako. U žuto na 7 sati u centru. Puknem još jednu gornju cev. Tačno 12 sati samo iznad crvenog.
još jedno takva cev. Metak do metka. Znači donja cel. I malo dole, sad se pukao tačno na 6 sati ispod prvog pogotka. Ostali su još jedan čokovi da probamo, pa da imamo da će biti bliže metak metku, ali donja cev je taman gde treba, a gornji još malo minca, ali sad ćemo vidjeti. Može? Može. Niže idu tamo. Mislim da je to okej. Okay. Neka 4 cm. Sad je na redu i drugi komplet. Ovi ćemo vaš lakat. Ne znam gdje gleda. Ajde. Odlično. Može druga cev? Može. Ovo je visoko. Malo visoko, ali mislim da tu nema greške. Pucanje nakon korekcije. Čekaj. Može. Gde je? Bukvalno santimetar iznad ovog prvog što si pucao. Iznad? Ispod centra. Okej, okay. Može. Može. Odlično. Da ti, to je to. Jedan ispod, drugi iznad centra, bez greške. Nije tu kraj, ja im pointima još. Ipak su oni najpoznatiji po onim main pointima za puške. Tu na scenu stupa EAV montaža. Simpatično. Jako, jako zanimljivo. Par klikova. Eto nas. Daj mi pojnicu za pušku. Mislim da oni u fabrici ovo namerno ušteluju ovako. Pukneš jedan. Centu u minusu i dva levo. Još si otišao 5 mm levo. Metak do metka. Da. Ok, znači prema pucanju imamo... Imamo ovako... Dobro, znači imamo... 4 klika za up i 2, 4, 6 za right. Ovo right. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Koliko su predstavni klikovi? Ovo su jači klikovini tamo. A, op, op. 1, 2, 3, 4. Ako treba... želiš, možeš staviti 5. Ne, to bude malo plus, ipak je ovo 50 metara. Pa dobro, da ćemo na 50 i puno pustiti. Stiga. Pogledaj. S ovom tačkom možeš pustiti na 150 metara. Ova tačka je bolja nego na Hunteru.
još je manje. Jeste dva mola od drugačije sija. Čuju se da ga vidim već odavde gde. Neću ti kažem ništa. Metak do metka. Kako lepo foka kuca. Metu. Metak na metak sa tarimnoj vertikali. Kaže, imamo mi tu još kombinatorika. Kaže, isti fazon, samo potpuno druga montaža. Ajde mi telefon. Istina, tačka. Znači ovaj... Recimo, u ravni sa centrom, levo, santimetar ima. Hoćeš kupni još jedan, ali... Ovo što malo suče, ne, kako kada se... Do. Nije kroz rupu, nego ga je nagazio. Mali test EAV montaže. Kazi kad može. Može. Po meni... 2, 3. 3 i gore može. No, hoćeš 3 da budeš na malo plusu. 1, 2, 3. Pa hoćeš još jedan. Sad si možda santimetar desno, možda je tvoja greška. To je to. Nešto, desna meta, posle korekcije, sve sluša klikove, leva meta, moj aim point, znači H2 i Hunter. Što se tiče aim pointa, spremni smo za ovu sezonu, i lovački i karabini, ali ovaj, impresivno, izuzetno impresivno. Pogotovo na kraju, provjerovo, u ovoliku malu metu.